Tema je mentalno zdravlje. Sa vama je Jasminka Naumovska, diplomiran psiholog, geštalt psihoterapeut. Geštalt edukaciju iz psihoterapije završila sam na Institutu za obrazovanje u oblasti psihoterapije, Geštalt centar Beograd, u stručno vodstvo edukatora Mladena Kostića, koji je ostavio velikog traga u našoj psihologiji, pre svega kao začetnik geštalt terapije na prostorima Jugoslavije početkom 70. godina 20. veka. Psihoterapija je potreba i moguće rešenje brojnih problema koji muče ljude. U individualnom, partnerskom ili grupnom radu, psihoterapeut vas vodi kroz proces promene na najbezbolniji način, pružajući vam razumevanje, podršku, svoje ekspertsko znanje i veštine, toplinu i razumevanje, da počnete da živite kvalitetniji život. Puno je stvari koje možemo učiniti kako bismo održali i poboljšali svoje mentalno zdravlje, kao što ulažemo u održavanje i poboljšanje našeg telesnog zdravlja. Ne uzimajte mentalno zdravlje zdravo za gotovo. Ako ne možete sami, nemojte se bojati potražiti stručnu pomoć i podršku. U današnje vreme, geštalt psihoterapija je prevazišla granice psihoterapije i rado se postavlja kao prava egzistencionalna filozofija, umetnost življenja u autentičnom kontaktu. Simptomi kod bolesnika mogu da se otklanjaju pronalaženjem njihovog psihološkog uzroka. Geštalt psihoterapija ne otkriva samo nove mogućnosti lečenja, nego i stvara mogućnost uvida u funkcionisanje našeg psihičkog aparata. I na kraju, citat Ivana Cankara. Lepa je noć čoveku koji zna da će svanuti dan.